znam ništa, brate, tebe, ništa. Znači, da, samo protiv tvoje gluposti. Tvoji postupci govore, pa to što ti misliš ja glup, to je opet tvoje. Nisi glup, tu sam. Ja misliš ti glup. A ti si Kurton, eto, to si. Dobro, Kurton sam. Evo, ajde, šta još imaš da mi kažeš? No, da si najveći... Ja njega ne napadam, ja njemu objašnjam da ja nisam njega, znači, blatio nigde, bili bi klipovi da sam ga blatio. Nije bio ni jedan klip. Pa nije na Pederu, opet teorija. Ja ti si mene prozvao to vas ki se rekao da ja njega tuje. Ja jesam rekao Pederu, ali ne tebi, Milan. To klip možda potvrdi uopšte. Znači, ja uopšte nisam tebi se obratio, ja sam išao ka sobi, ja ne znam šta. Oni su te istripovali, čoveče, znači, istripovali su da sam tebi rekao Pederu, Milane, nisam ti rekao Pederu. Ja ne znam, treba da ti, kako... Pa nisi, čoveče, prvo si... Ja ustanem kažem za Slobom pred svima, druže. Slobo, prvo si za njega rekao kad sam dolazio s parama. Rekao si ovako, a, pare, Pederu, i onda si kao nastavio. Prvo si tako rekao, pa si drugi put rekao, druga verzija priče, mažiš par verzija, znači te priče. Nisam, rekao sam jednu jedinu verziju. Nisi, Pederu. Da si ovde 300 parama, evo para i došli.